Na samo 10 kilometara od Petrovca na Mlavi, u mirnom selu Bistrica, nalazi se jedno od najjezivijih ukletih mesta u Srbiji. Ovaj most krije priče koje se prenose generacijama, o crnim svatovima koji se pojavljuju u ponoć, o nesrećama koje niko ne ume da objasni i o strahu koji meštane tera da ga izbjegavaju noću. Ovo nije samo legenda, ovo je most koji i danas budi jezu. Poslušajte svedočenja onih koji su ga prešli. Srbija je jedno čudo od zemlje i tih mesta ukletih ima malte ne na svakom koraku gde god se okrenete. Što je najgore, mi uglavnom pričamo o nekim velikim misterijama, čudima, ukletim mestima, prokletstvima, a kada biste malo zašli u bilo koje predgrađe, bilo kog grada i Beograda i ovih većih gradova, stalno postoje ta neka mala ukleta mesta, ajde da ne prolazimo ovuda, ajde da zaobiđemo ovo drvo, ajde da preskočimo ovaj jarak, bolje je tako. Prvi svedok tvrdi da ukleti most u Bistrici ima veze sa misterioznim smrtnim slučajevima meštana. Kaže da životinje same izbjegavaju prelazak preko mosta, a meštani ga noću zaobilaze. Njegova svedočenja dodatno pojačavaju priču o mostu koji vekovima izaziva strah i poštovanje. Preko polja pa idemo ovamo kući i odem kod njega uveče. Prvi mrak, ja sedim, gledamo televizor, pa i zapričamo se, pa pođem nekad u 10-11 sati. Kad ja vam goru u kafanu, sedeo ovaj pokojni Mika Švabić, on je bio zidar i ovaj što je živ, Bača Mirko, zove se. I mi pođemo pešice i ajde ovamo ovim preko polja da idemo i kad dolazimo ispod mosta. A mi kad smo prešli taj most, stanemo da zapalimo cigare, ali bili su paljači na benzin, nisu bili ovi. Kresneš, ono ugasi vetar, kresneš, ugasi, šibicu ugasi. Mi se skupimo svi trojice pa zaklonimo da upale smo cigare i čuje se glas od tog mosta, od ozgo, kao iz neke bačve i iz nekog tako tup. Hej! Pa postoji, pa drugi put. Hej! I taj pokojni Švabić. Šta je? I samo rekao, tu šta ja uradi? Šta? Nisam trebao da se javim, kaže. Ništa, mi polako izađemo tu brdaši, udarimo posle gore na selo. Nije prošlo mjesec dana i on pogine u Kamenovu kod igrališta. Išao motorom i stao, vozio ga jedan motorom i on siđe sa motora, onaj naiđe kamionom i ubjega. Išlo se ranije za Petrovac, kad je postojao stari pijac kod vojske, ovamo gde je garnizon bio. Polazilo se u 4 sata. Terale se krave, kola, ko ima konje, on je išao s konjima.
dođe tu, dešavalo se, kaže, ko ide s konjima, stane konj, kaže, i samo švrče levo, desno, hoće da, a napred nikako. Gazda se seti, prekrsti se i konj, kaže, prođe, ali kad prođe, on ne staje uopšte, toliko se plaši, kaže, jo, krave stanu, tako isto, one stoka najpre vidi. Mosta se plaše svi, životinje, meštani, a samo najhrabriji su se usudili da ga pređu. Jer ono što se tamo dogodi može zauvek promeniti život, kao što se dogodilo ocu našeg sledećeg svedoka. Njegov otac mu je ispričao događaj koji mu se dogodio na mostu, priču koja se prenosi sa kolena na koleno. Radi se o crnim svatovima, povorci koja se pojavljuje u ponoć i koja, prema legendi, nikome ne donosi sreću. Moj paradeda mi je pričao da se dešavale čudne stvari, ne samo on, tu svi beštani ovog sela Bistrice pričaju da tu kod tog mosta se dešavaju čudne stvari, viđaju se, priviđaju se. Meni je moj deda pričao kad je pošao jednom sa zapregama, sa kravama i kolima, jer tada su bili poterali nešto na pijac, neku svinju, ne znam kako mi je on to pričao, kako se ja sećam. I kad je došao baš ovde ispred ovog mosta, on je pogledao svadba cela, mlada, mladoženja, kumovi. I on je, kad je on stao, oni su ga zaustavili, normalno, izašao je onaj sa bardakom, sa rakijom da mu ponudi da popiju zdravlje mladencima. Kada se deda prekrstio i kad je uzeo taj bardak u ruku i kada se prekrstio, umesto bardaka je držao konjsku glavu u ruci, jer oni kad su mu dali, oni misle da je bardak normalno da navije rakiju. Kad se prekrstio, on pogledao konjska glava. Odjednom je nestali su, ni mladenci, niko, ni muzika, nema ništa. Sada poslušajte svedočanstvo jednog ozbiljnog pisca i novinara koji je odlučio da istraži ovu misterioznu priču. Poslušajte šta je imao da kaže Aleksandar Saša Ignjatović o ukletom mostu i šta se njemu dogodilo. Postoji legenda da je sve počelo na tom mostu tako što je tu stradao jedan zatvorenik koga su iz sela Bistrica vodili u Petrovac na Mlavi u zatvor. On je na tom mostu pokušao da pobegne kroz neko šiblje, žbunje u tu reku, međutim, stražari su ga ubili na tom mestu, a kažu da su njegove zadnje reči bile da bude bilo prokleto ovo selo i ovaj most pod kojim sam ubijen, i od tada je počelo da
se dešava svašta, da se noću čuju neki lanci kako zvekeću, da se pojavljaju neke čudne utvare i ljudi su počeli da se plaše tog mesta i to se nadogradilo na tu legendu. A kažem, mislim da je to jedno od onih mesta, tih čvorišta energije gde se inače dešavaju čudne stvari, pa još uz ovakvu jednu dobru, fino spakovanu legendu, onako kako srpski narod ume da to u svojim narodnim umotvorinama sredi, dobili smo jedno stvarno čudotvorno mesto. U selu Bistrica. Priča o mostu i selu Bistrica je jedna od zanimljivih priča na koje sam naišao u svom istraživanju tih nadprirodnih pojava po Srbiji. Radio sam je negde 90. godina. Čuo sam od meštana sela Bistrica i Petrovca na Mlavi da se tu na mostu dešavaju neobične pojave, da se konji plaše, da se motori automobila i motora gase na tom mostu. Nisam mogao naravno da verujem u to i kao što obično istraživači rade, otišao sam da proverim, bio sam zajedno sa svojim bratancem, išli smo nekim mojim starim autom. Otišli smo negde oko ponoći, smo hteli da pređemo taj most koji zapravo povezuje Bistricu sa ostatkom sveta, kako bi se reklo. Međutim, auto nam se na sred mosta ugasio. Jednostavno nisam mogao da verujem, razmišljao sam o tome kako je sad potpuno glupa situacija. Probao sam da upalim auto jer sam mislio da sam refleksno možda podigao nogu sa gasa pa se ugasio auto ili tako nešto, međutim auto nije hteo da upali, potpuno mrtav onako. Izašli smo, prvo iznenađenje je bilo što je, iako je bio jul mesec i vrela noć, napolju je bilo užasno hladno i ispod mosta se podizao onaj oblak pare ili dima ili nečega već što je davalo sablasnu notu čitavoj toj situaciji. Ja sam se trudio naravno zbog njega da budem odrastao i da mu držim strah. Zajedno smo gurali auto sa mosta i sad auto koji je jedan od lakših, kažem, mali auto, tako nazvali smo ga jedva izgurali sa tog mosta. Čim smo sišli sa mosta, sve se vratilo u normalu, temperatura je ponovo bila normalna, ja sam seo u auto i upalio ga bez ikakvih problema i vratili smo se za Petrovac na Mlavi, odakle smo krenuli nekim potpuno drugim sporednim putem, 20 kilometara, samo da se ne vraćamo ponovo preko tog mosta. Verovali mi ili ne, jedno se ne može ignorisati. Ukleti most u Bistrici i dalje čuva svoje tajne i dalje izaziva strah kod svih koji mu se približe. Svedoci koje ste upravo čuli, meštani, novinari i pisci, prenose iskustva koja su im promenila život i ostavila ih zapanjene pred ovom legendom. Šta vi mislite? Da li biste se usudili da pređete ovaj most? Ostavite komentar ispod, podelite svoje mišljenje i ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal kako biste pratili još misterioznih priča iz Srbije.